Jeste sinko sam u granapu? Ja sam. Jok, pridošao sam sa babom. Pa gdje, ne vidim ti babu. Zaglavila na krpama i šerpama. Oho, vatrena domaćica. Nije nego otkazalo joj kuk. Ovo kinesko govno ti je 23 marke i 60 treninga. Ja sam za 12. Opo, topljačko babu jebo ti uši svoje. Jok ima njemačku penziju. O, jel baba solo? Jep. Osjećam da sam za nju rođen. I ti nađi babu, a ja ću zaključat radnju. A tamo odmah iza marketa imam garniseru sa špijunkom. Pa kontam mogo si mi babu dobac do garnisere. Neće ići, baba mi je pravo žilava. Jebem ti takvu babu, ostat ću cijelu mladu sam. A znaš šta bi s njom radio? Futrovo bi čurku. Evo ti za bibu. O, baš si, glup ko kurac si ide. Vidiš o te golubove, odnijećeš babi jednog. Putem Bluetooth ćemo se connection. I onda ćemo se taslat voljet. Wow, to nisam znao. Konta možeš babu da mi presalamudiš. Ima baba neš znate. Šta je to? Eto govno pasi. Poklon golubu do darača. Da se konektujete da te raspakuje 2024. Biću, odpakovana.